Ono što smo prvo uradili pre 10 dana je da smo nakon jedne detaljne analize imenovali Marijana Živkovića za trenera seniorske selekcije fudbalskog kluba Radnički. Živković je bivši igrač kluba, sada ambiciozan mladi stručnjak. Ja se iskreno nadam da će Marijan uz podršku i stručnog štaba i igrača, uprave, navijača odgovoriti ambicijama i obavezama i ciljevima kluba. Tako da ima svu našu podršku, a sada naravno ostaju problemi oko igrača, oko tih nekih detalja, ali o tome će Dragan Stanković i Marijan Živković. Što se ostalo dela tiče, radimo na, kao što smo i rekli, na skupštine, na konsolidaciji. Ne može se sve odjednom, ali ulažemo maksimalne napore. Ja se nadam da ćemo do kraja ove godine imati dosta bolju situaciju u odnosu na ono koje je sad. Mislim i na dugovanja, mislim i na organizaciju, jer postoje dosta segmenta kojima treba poboljšati i sve to kad se skupi biće sigurno bolje nego što je danas. Pa ono što smo i rekli, nećemo sebi da zadajemo neke ciljeve koji možda nisu realni, ali uvek stoji ono što zaslužuje Radnički i mesto kojem pripada Radnički. Mi to nećemo da govorimo danas. Počeli sa pripremama, ne znamo ništa ni oko igračkog kadra, ali učinit ćemo sve da vratimo Radnički na mesto kojemu pripada. Izvinite, zbog čega kažete da nećete postaviti nerealne ciljeve? Jedini realan cilj je da Radnički bude prvi u ovoj ligi. On je neprikosnoven i po tradiciji i po znanju. Tako je, ali u ovom trenutku mi imamo ekipu u ovom trenutku koju imamo. Na treneru je da prvo radi sa njima, pa tek onda da postavljamo sebi ciljeve. Znači, u ovom trenutku imamo igrače i stručni štab koji imamo, treba da se upoznaju, trebaju da rade, pa tek onda će doći rezultati. Iz tog razloga ne želim da pominjem niti prvo mesto, niti prvu ligu, niti super ligu. Znači, neka oni rade svoj posao, na nama će biti da odradimo naš deo posla, da organizujemo klub, da oni veruju u klub, da klub poštuje svoje dogovore i onda ćemo imati puno pravo da i od trenera i od igrača tražimo rezultate. A ponovo kažem, zna se koje mesto i gde pripada Radnički.